Serž Lazarević je naš gost i to je čovek koga smo ugostili prošle godine i ja ne znam da li sam ikad čula neobičniju životnu priču od vaše. Dobro jutro i dobro nam došli. Serž, hvala. Nekoliko puta si nastupao kod nas na televiziji. Ljudi se sećaju priče. Zarobljen si bio u Maliju gde si otišao kao stručnjak. Radili ste neke rudarske radove. Tamo su te pripadnici Al-Kaide držali u ropstvu jedno skoro 3 godine, je tako? 4 godine, 3 godine i mesec i nešto dana. 1112 dana. 1112, a ti tačno znaš svaki minut. Svaki... Nisam brojao, ali znam. Ali znaš tačno koliko bio. Mi znamo onu scenu kad te oslobađaju, kad te prima francuski predsjednik Hollande na aerodromu. To je prenosio ceo svet, sve televizije sveta. I sada spremaš jednu knjigu gde će biti tvoja sećanja, a tužio si... Koga si tužio za 15 miliona evra? Pa sad i... Pa nisam nikoga tužio, nego to je... Ošteta, ja? To je ošteta od osiguranja. Evo, ređe, nek dok razgovaram da pustimo snimke, imamo neke video. Tužio sam i državu sad, jer hoću da se... Francusku državu. Da se navede. Tu nema nikakve zarade, ali uzeo sam namera jednog advokata za to. Hoću da se navede kad bude čovjek talac, da se preduzme čim je talac, njegovo ime i da se pazi na njega i kad se vrati, da ima nešto postoji zapisano, crno na belo, jer drugačije političari neće da reaguju za naš normalne ljude, da kažemo. Ali evo, tebe je na aerodromu sačekao francuski predsjednik, a kad si, i to je ceo svet prenosio, François Hollande je dobio poene, međutim, kad se ti javio posle u njegov kabinet, oni su se pravili ludi kao da ne znaju ni ko si, ni šta si, iako svi su gledali na televiziji ovo. Pa zato hoću da se uvede u prava, ako uspem, jer to neće biti lako sa advokatima. Evo, to je Hollande i ti na aerodromu, evo tu ste. Koliko si ovde manje kilograma imao? 30. A problem je, nije problem u kilogramu, jer sad ne mogu da izgubim kilažu. Ja jedem 1000 kalorija na dan i ne mogu da izgubim kilažu. Evo, ti si došao ovde kod mene u emisiju odmah posle oslobađanja i bio si prilično neobičan, da kažemo. Nisi ni sećao onoga kroz šta si prošao. Pa bilo je sve novo, sve je bilo... Koliko je bilo potrebno da se tebi vrati sećanje? Jer mislim da mozak mi je vraćao polako neke stvari, jer ako vrati sve odjednom... Eksplodirao bi. Da bi kukao. Glava ti je... Da bi se ubio, jer čuo sam da puno se ljudi post troma tolike veličine, da se posle 3 meseca od 6 ubijaju. Od 10 ljudi, 9 se ubijaju. Tvoj prijatelj je ubijen dok ste bili u zarobljeništu. Da, posle 15 meseci smo razvojeni. Ja sam mislio da su ga pustili. Saznao sam kad sam došao da su ga ubili metak u glavu. Ti se ne sjećaš svih stvari i dan danas? Pa ne sjećam se sve, još nije sve izašlo. Jer mozgu treba od 7 do 10 godina da... Jer meni treba se povrati, ne znam kako se to kaže na srpskom, neuroni, jer neuroni su mi uništeni. Pošto sam imao čišćenje mozga, oni su mi neoprali mozak. Čekaj, oni su tebi ispirali mozak. Imaju... Ja sam se ubio 3 meseca. Režija ima i snima kad su ti stavili čalmu na glavu, kao da zbog sunca, u stvari su tebe, hteli su da pređeš u islam, da od tebe naprave, evo tebe ti daješ, ovo si ti, evo. Evo ti ovde daješ neku poruku. To sam zvao predsjednika i francusku državu da mi pomogne. Da ti pomogne. A tebe su obukli kao da si pripadnik Al-Kaide, kao da si, evo ovde te vode, evo tako. A to je bilo u početku ove prve slike, kad su nas uhvatili. Jel sada kad gledaš ovo, ti deluje kao da se nekom drugom dešavalo, ne tebi? Kao da daš neki film da nešto, jer se vraćaju tebi, ne? Ne, ne, ne. Vrlo si svestan svega. Prošlo sam sve to. Nije baš lako, ali mora se živi s tim svaki dan. Nije lako u životu, ali život tako teče. Važno sam živ. Meni je najvažnije da sam živ. I borba ide dalje. Jel imaš podršku, ljubav, porodice? Imam porodice. Jel ti to zna? Čerka mi je, da nije bilo čerke... Ne, tebe čerka ovde sa francuskim predsjednikom čeka na aerodromu. Pa ona je došla i u Njame, kod mene. Ona je došla, predsjednik Malija je tebe pustio i čerka te je preuzela. I ona je u avionu
prva izašla. Da, ona je došla ovim. To je prvi put da roditelji... To je Holand mi upustio, jer ona je bila dobra sa Holandom i ostalima. A šta radi tvoj ćer? Pa sad ništa, ima troje dece. Pazi na decu. Lepo. Znači, knjiga je u pripremi, tako reći, završena, je li gotovo tako? Gotovo je, sad će biti na štampanju, krajem januara bit će gotova. Dodat ću vam jedan primjerak. Da, u Francuskoj će. Malo je teška knjiga. Na srpskom. Pa teška i priča tvoja koju imamo priliku da čujemo, ali beskreno zanimljiva i onako nestvarno deluje. Teška je priča, da već su neki ljudi čitali, kaže, se ne mogu da spavaju, imaju problema sa... A čekaj, u toj knjizi nema ništa, ni humora, ni ničega, to je užas. Puno humora. Ima humora. U mom životu nema puno. Ja se uvijek smijem, ljudi kažu, pa tebi... Čekaj, mi se ti smiješ, ljudi kad me gledaju, oni kažu, pa tebi nije ništa. Ne, oni ne razumeju. Zašto se smeješ? Sa čemu se smeješ? Ja sam uvijek bio taki nasmijan čovjek. To je ostalo. Optimista. I zato si i preživeo sve što ti se dešavalo i nastavio. Pa nije samo zato, nego i ja uvijek pričam o Bogu. Bez njega ne bi bio ovdje, ali... Što je bilo najdramatičnije tokom tri godine zatočeništva u Topoj Sahari? Koliko je bila temperatura tamo? Pa tamo je do 70 u hladu. 70 u hladu? Da. A kad je hladno, 2-3 stepena. A čekaj, tebe su tamo vezivali na suncu, tu su i zmije, razni insekti da te pojedu, da te... Pa imam svašta, mene su razape vir, pa sam gledao... Čekaj, tebe su razape kao Hrista, je tako? Da, pa sam gledao sunce ceo dan, pa su me trebali da gledam sunce, zato imam problema. A čekaj... Malo sam očima i svetlo. Da bi oslepeo, zato su te... Pa ne da bi oslepeo, nego... Da bi poludeo. To čovjek ne može da izdrži. Bilo je zračenje, bilo je pranje mozga, bilo je trovanje teškim metalima, bilo je i to, bilo je streljanje svako jutro. Čekaj, tebi svako jutro vodili do streljanja ovako? 1112 dana, svako jutro na streljanje. Po 3-4 sata repetiraju oružje, a ja imam zatvorene oči. Kakvi su ti snovi? Dobro. A čekaj, sanjaš da te vode na streljanje, da te razapinju na krst, ništa? Sanjao sam malo, ali ne puno, jer ja sam bio daleko sve do toga. Ja sam njima govorio, ja sam odgajan ovdje u Srbiji na selu. I kad sam bio mali, mi smo išli Bosni, nije bilo par da se obučemo, nije bilo struje, nije bilo ništa. Ja sam njima rekao da sam ja jači od njih. Čekaj, ti si bio pripremljen u detinjstvu, za to šta ti se... Ti se voše snalazi u Parizu, na Jelisejskim poljima, ali ovo... Ne, ali u Srbiji u to vreme, u Jugoslaviji, da kažemo, bilo je teško. Ja se sjećam, težak je bio život na selu. Ne znam kako je bilo u gradu. A kada si otišao u Francusku? Sa 7 godina. Sa 7 godina, ja znam. Došao sam u Parizi, to je za mene bilo... Disney, kao da sam našao u neki crtani film. Čekaj, i tako si živeo u crtanom filmu, evo sve da... Jel ja u Jugoslaviji šta sam vidio? Ja sam samo znao Loznicu. Čekaj, ti nisi znao da postoji Beograd, nije? Ne, nisam znao. Či Loznica pa Pariz. Loznica pa Pariz. Crtani film pa horor film. Prvi put kad sam došao u Beograd, moja baba videla crnca, ona pobegla. Čekaj, ona je vidio na crnci u Beogradu, ja? A jedan crnac bio. Neki nesrustani koji je tad živio. Pobeže žena jer nisam mogla da je stigne. Ja znam kad sam ja vidjela prvi put crnca u Vrnjačkoj banji da sam mislila da ga je neko namazao i malinom svoje sećanje. Ali evo, koliko god da je teška priča koju pričaš u knjizi, ja evo iskreno jedva čekam da pročitam i mislim da je to knjiga koju će mnogi čitati jer je to jedna istina. Jedan život jako neobičan. A čekaj, ti si nastupao i na francuskim kanalima i ovdje kod nas i u mediji i u novinama. I da li tebi Al-Kaida pretila zašto pričaš, šta se dešavao, ako budeš pričao da ćeš da te stignu gdje god se budeš... Pa nisu mogli tamo da me ubiju. Kad te nisu... Kažem, kad me niste tamo ubili, ko može da me ubije, danas ne znam. Da, kad te nisu ubili tamo, kad si im bio u rukama toliko vremena. Serž, hvala ti na gostovanju. Vidjet ćemo se krajem januara. Hvala vam, da ne si kim. Baš. Hvala.